RTFM procedura, jedna od najbitnijih procedura kad radite bilo šta vezano za računar ili generalno gledano korišćenje nekog uređaja. Ok, ekipo, neću mnogo da vas davim. Nadam se da ste svi upoznati s RTFM procedurom. Ukoliko niste, to je skraćeno od Read the fucking manual! Tako je, ekipo, znate da ne gajimo psovke na PCX YouTube kanalu, mislim, ne znam zašto bi još te psovao. Ali, psovka je legitiman način izražavanja i valja je upotrebiti kada nekom nešto iznova pokušavaš da objasniš i da mu olakšaš posao, a on kao ova na brvnu ne želi da promeni drugi put. O čemu tačno pričam? Dragan Luković, koji je započeo sad YouTube kanal i koji izuzetno dobro crta, mi je poslao ovaj fan art koji je genijalan i 100% ćemo u jednom momentu uraditi majice. Dakle, pročitajte jebeno uputstvo. Ovaj video treba da bude i praktično reklama, promocija Dragana, jer je neviđeni car, imate u opisu njegov link, zapratite ga. Pogledajte kako je radio speed art celog ovog arta koji je radio. Predobro je, Dragane, brate, pokidao si, ne znam šta da kažem, mnogo je dobro. Pravit ćemo majice definitivno s ovim artom i želim da ispoštujem Dragana. Druga stvar, još jedan put želim da vas podsjetim da pažljivo pročitate uputstvo. Od svih poruka koju nam šaljete na PCX, Facebooku ili na Instagramu, direktnim porukama, ono direct messages, jednostavno, pitanja su takva da ih možete pronaći, to jest vaše odgovore na pitanja možete pronaći u pustu. Nemojte da vam bude teško. Nemojte da budete lik koji će dobiti od IKEA namešta i zvati neku drugu da mu sastavi. To jednostavno ne treba da budete nikada. U kratkim crtama, uzmeš ovako, sedneš, uzmeš sokić, ja volim tako uzeti sok neki. Pročitam lagano uputstvo. Skapiram sve, upoznam se s uređajem i posle kada vršim implementaciju tog uređaja, komponente, šta god to bilo, meni je, brate, sve jasno. Neko se potrudio napravi uputstvo, nemojte da budete smarači i da čitate uputstva. Dakle, pratite RTFM proceduru i obavezno zapratite Dragana i na Instagramu i na YouTubeu i svugde jer je neviđeni car i pogledajte kako je odradio ceo speed art, imate i taj link u opisu. Vidimo se, ekipo, ćao se!